Sekretar Ruskog saveta bezbednosti Nikolaj Petrušev izjavio je da Rusija posjeduje napredno jedinstveno oružje sposobno da zbriše bilo kog neprijatelja, uključujući i Sjedinjene Američke Države. On je rekao da je Rusija strpljiva i nikoga ne zastrašuje svojom vojnom prednošću, ali da u slučaju pretnje njenom postojanju može uništiti bilo kog neprijatelja. Kako je rekao, tvrdnje nekih američkih političara da Rusija neće moći da odgovori na američki nuklearni protivudar su kratkovide, glupe i opasne. Iz nekog razloga neki američki političari koji su zarobljeni u sopstvenoj propagandi ostaju sigurni da će u slučaju direktnog sukoba sa Rusijom Sjedinjene Američke Države moći da pokrenu preventivni raketni udar, nakon čega Rusija više neće moći da odgovori, rekao je Petrušev. Naveo je da je Zapad napravio ozbiljnu grešku u očekivanju ruskog ekonomskog kolapsa i rasta protestnog raspoloženja usled sankcija. Očigledno je da Zapad želi da Rusiju ekonomski iscrpi. Mnoge zapadne kompanije napustile su rusko tržište pod pritiskom Vašingtona. Međutim, napravile su ozbiljnu grešku u očekivanju kolapsa naše privrede i rasta protestnog raspoloženja, ocenio je Petrušev. Dodao je da Sjedinjene Američke Države pokušavaju da očuvaju svoju nadmoć u svetu i ocenio da iz tog razloga pokušavaju da potisnu Rusiju i suprotstavljaju Kini. Od 1945. godine izvor svake eskalacije tenzija na globalnom nivou bila je neobuzdana želja američkih vlasti da zadrže svoju dominantnu ulogu u svetu. Kako smatraju dve velike sile, Rusija i Kina sada sprečavaju da to ne urade, ocenio je Petrušev u intervju za rusku gazetu. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.